I pozdrav ljudi, danas igramo Survive Games na Mineplexu. I da, da krenemo. Op, uđi. I sad ćemo uzeti, koji ćemo kit. Da li da uzmem ovaj ili ovaj? Evo uzet ćemo. Pošto carry je, znači, jak. A samo ga bacate gore, skinu mu 3 srca tamo ovaj ker. Koliko mu skinuo ker? Ne znam. Ne znam koliko mu skinuo. Znači, idemo u sredini. I... evo, jedan čest tamo, malo brzo. Ajde. To. Fuck you. Ne. Evo imam neki sword. Opa! Ovo je bilo predobar čest. Aj ne, ko što nisam uzeo one pantalone. Ne, iron. Nice. Ovdje i ovdje. Sad da li neko govori. Uplašeno ker. A moj ker. Opa. Sad mi fali jedna kapa. Evo ga tamo. Pop. Kompas. To je dobro. Ću staviti ovdje. Da jedem i da krenem. Znači idemo tamo gore. Pa idemo desno. Pa ono belo drvo tamo. Sad ćete vidjeti. To moramo brzo uradimo. Pošto sad će ovdje brzo zid. Pići. Brzo ajde. Opa, neko je ovdje. Dobre! To je to. Hvala za čizme. Nisi imao ni ti kapu, oh my god. Jo, ajde brzo, pojmo se hot. Znači, sigurno je uzeo onaj chest, neću da idem tamo. Sad stavim tu da ima nekog ovdje. 159 blokova, znači to je mnogo daleko. Znači idemo po ovaj chest, čekaj da idem. Znači imamo dobar oklop, samo nam fali ovaj kap. Da li ovdje imam gore neki chest? Pa znao sam. Pera, to treba. Luk imam, ne. Znači op. Ne, to ništa. Op. Evo ga bacim da. Čekaj, gdje je onaj chest gore? Zbunio sam se. Nema se gore treba. Čekaj, za ovo drveta treba jedan chest da bude. Čekaj, se chestovi premestuje? Ja sam igrao jednu rundu ovdje. I našao sam tu chest. I nemam pojma šta je bilo. Sad će naravno zid ovdje. Ima brzo da se kreće. Zašto te patik kapa mi treba? Nema ništa. Moram tamo da skrenem, čak tamo. Ajde. Uči samo malo dolu. Ajde. Znači 9 ljudi su ostali. I moramo da uđemo u top 3. Znači ovdje je neko bilo. Op. Jabuka, to nam baš ne treba, ali imamo dosta hrane, ali nema veze. Imamo još jedan tu chest. Ajde, neki, mislim neka kapa. Ma šta ćeš ti? Hvala, brate. A šta hvala ka... O, dobre.
Što ne treba, ne treba, ne treba, ne treba, ne treba. Čekaj, ovo sve. Hvala za zlatnu kapu. Znači jedva. Znači čovjek je bio noob. No nije baš, ali kad se kliknuo da bi on je mislio da kao hoću tim, ali to je da dođe ovaj ker ovdje, dođe bilo. Znači on je imao kera, znači kad ima nekog kera to je znači teško da se ubije pošto kera vas mnogo brzo jede. Kako da vam kaže jede, ne baš jede, ali grize, tako. Gdje sam otišao? Čekaj, ima nekog. Samo da stoji blok odavde. Sigurno je ovdje negdje. Spremim sword i prvo da jem. Ajde. Aj keru. Op. Šta je ovo crven čest? Čekaj, vidio sam lik. Mislim name tag. To sam ja. Daj da enchantment, znači. Čekaj da uključimo ovo. Znači 7 ovdje. 6-7 bloku. Šatna sjena. Super. Sad uležimo dalje. Sad ćemo naravno zero down i... To je, on mi je uzeo te pantanon. Znači... What? What? Šta je mi ovo sve ovdje? Kaže bilo njih. Su timeri, šta? Znači još 6. Čekaj, imam novi kompas oko ovo put. Uplaši me ovaj konj. To ide tamo, ide tamo. On je u vodu, šta? Samo da vidim gdje je ovaj. Ovdje. Ega. Ja to teže. Samo... Aj tako. Šatna sjena. Šta nam ne treba ovdje? Ovo 400. What? Dođu bilo malo. Vidi, za glavi. Onda opet dogajališ, no? Samo da vidim gdje su. Da, igra kad idete u školu. Samo da vidim gdje su ovi. Čekaj. Hvala. Bez bloku odavde. Znači ako se nešto čuje iza pozadine, znači snimam se. Patike, to imam iz metal. Znači šta je ovo, nema nikog? 5, lop. Znači još 5. Da li ćemo ući uopšte u to? 3. Op. Ajde. Znači... Zašto nema nikog? Ovo ti je dobro malo. Čekaj, ovo su timeri, what? Ide report ako su timeri. Znači tamo ovo snimam. Ajde, ajde. Ako mi
kuca toko srce, znam da nekog ima ovdje. Hajde, beže brzo, hajde. Znači, sad smo, ono, kako da vam kažem, znači, snažni. Čekaj, op. What? Sam toliko blizu zida je. Onda stavim ove supe. Čekaj ovdje. Tako. Da je ovdje, jedem ovdje. Znači koliko strelim? 6. Znači u top 3 smo. Znači super. Neću da tošim sa strele. Znači ako uzgubimo njega ja sam stvarno, ali dobro top 3. Ovo koji tike ovo ima, dajke. Ima i dobar sword. Ovo je znači ima konja. To nije dobro. Uvi ga man. Ma, daj vamo sad, dođi vamo. Ups. Dođi ga dole, man. Ovo ima TNT. Ovo je kit. Ovo je u vodi, ne znam šta da radim sa njim. Čekaj, gdje je on umro? Ne, nije. What? Ma beži ga dalje. Ne mogu zidom. Čekaj, ovdje supa i ovo je hrana. Koliko TNT-a imaš? Ima još treba, nema. Da ovaj konj. What? Šta radi ovaj dvojica? Hajde dođu vam. U lager. Mislim, ne znam da je lager, ali onda ga skinem. Znači, sine, sad ovaj konj ide namjerno na njega, vidi. Really? Znači, ovaj čovjek čeka da se mi i ono, ajde živi. Znači, to bi bilo to od ove epizode. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!